I kako ja sad ovo da najavim? Cirkus? Da ti pukne glava? Ko? Ali ko vas zvao? Ja? Ja sam zvala. Ja sam se prijavila za ovu emisiju da ustanovim i da se jedare završi s tim. Da je on otac tom detetu. Da više ne laju. I meni to isto interesuje. E. Ali ja vas nisam zvala. Jer ja od toga ne begam. Ja znam da je to njegovo dete i to ja nema, isto ne nema, bežim. Nema ja isto kažem 95% da je moj. Mislim ti 5% neće da veruju moj. Pa on je meni ljubavnik, kako da kažem, švaler, da mi bude ne može, jer ja nisam udata, nema muža. Na meni nije ništa. Ništa. Pozbiljno. Nemam osjećanja za ništa na nju. Normalno, ako legnemo u krevet, bit će nešto, ali ovako, da ja osjećam nešto, da mi je ljubavnica ili nešto, to je prolazna doba za me. Kako kažem, isto kad bi sa svakom drugom legao. To imam da kažem da lupetaš gluposti. Sad ona meni pravi da sam glup. Ja ne kažem radi se da si glup, ti si otac moga deteta. I kakav pa dobro si to. Ja tebe cenim, jer si otac tom detetu. Otac deteta mogu da priznam. Mada još, naprijed nisam siguran, ali priznam i to. Ali drugo, da priznam da mi nešto značiš u životu, ne. Ništa. Boj se da plita pred kamerama, jel ste da gleda ona teta. Opet, teta, jedeš i da ne kažem što. Pa neki izjedu... Ne plašim se ja da pričam, bre. Ma nemoj. Za mene svaka ženska je dobra kad legne samo u krevet. Sutra da nije ništa. Ništa. Uopšte. Strašno. Meni nije ona ni prva ni poslednja, meni je 120, da kažem. To je nebitno, da sam 120, 150, a to je ne nebitno. Ne znam, ja sam bukao crte do 80, posle nisam više, ali sigurno ih ima 120, 130. Oni nisu došli da slušaju tvoje... Primer, pa ja imam i ženu, bre, i unuke, i čerke, i znači, familiju, bre, šta da kažem, bre. Svi oni znaju i za nju i za dete. I rekli mi da donesem crno na belo, da bi mogli dalje da živimo ono kako treba u domaćinstvu. Dokle god ne dokažem da je moje, onda smo u kritičnoj situaciji. Šta da poručim? Šta da je poručim? Da je poručim dokažem da je moj sin i da me stavi na miru, drugo ništa. Šta drugo? Dosadno je previše. Slušaj. Ja ću tebi ovo da preporučim, saslušaj me. Ne znam šta ti kažem. S moje strane bilo bi najbolje kad bi se otarasila mene. Stvari ja njoj da se otarasim. Ali ne da mi mira. Te ja te volim, te ovo pa... Šta je to volim? Radi šta, slušaj. Šta znači to volim? Pa zato što te volim jer si otac tog deteta, bre, kako ne razumeš. Pa on treba da me voli, ne ti, kuj ćeš mi ti da me voliš. Zašto? Jer ja nisam bez srca. Šta to znači stalno? Ja te volim, ja ne mogu bez tebe i ovo. Kako, šta sam ja? Ja sam bre, mator čovjek. Pa ja se ne stidim, ja ga volim. Sam 58 godina. Ja se ne stidim. Ali ja ne znam da voli. Ja ne znam. Ja sam znao kad sam bio mali, sad ne znam više. Da li mi predlažete da se ponašam normalno ili šta mi predlažete? Dokumentarno u emisiji DNK. Radiša Vasiljević. Sad ste mi rekli da uopšte nisam vaš tip žene. Ne, kao lepotica jesi. Kako to sad mislite? Lepa si. Glavu imam, glavu. Simpatičnu, da. Ali si malo elegantno popunjena. Ne ja volite to? Ja volim one čačkalice. To vam se dopada? Manekenski tip? Ne, meni čačkalice ne treba da je mazim, da je ono samo je pogleda Marko skočio. Ko je Marko? Pa imam ja svog Marka. Vi ne znate njegovu... Marko ga zovete? Pa tako ga one zovu, ne ja. Koje su to one? Ženske. Ženske. A rekli ste mi da dolazite iz doline seksa. Ne, doline keksa. Sad nema više to. Jer su sve otišle po inostranstvu. Sad su je... Nema više kod nas. Nekad je bilo kod nas, sad ne. Pa... To je bilo pre 30 godina. Kod nas se znalo češlija para je bilo... Ako ne možeš da nađe žensko, dođu češće u baru, ne ja, nego bilo ko ima ti na mesti neko. Sad nema, sve su tamo pohodne.
Austriji, Nemačkoj, Švajcarskoj. A što kažete sad tamo? Šta to kao? Pa ne, tamo su, za mene nema. Ja nađem sad babe od 60 godina, 63-4. Nema. A koliko vi imate godina? Pa nema, ja sam 58 godina sad. Da, da. I sve starije nađete? Pa men treba mlađe, bre, šta ja da radim? Ja staro, ona stara, krenemo dupe, šta radi? Ko će koga? Ništa, ne ona pesma leđa o leđa, nego dupe o dupe. Ali ona mlada, znači samo sam... Šta ti ga? Pa nemoj me gledaš tako, papiću te. Papiće te? Slatke, opasno, gledaj što je simpatično, ona... ne znam čije. Da. Ja se plašim da me neko ne udari s ove strane. Neće, nisu oni agresivni. Nisu. Ne, ne. Ali ja sam agresivan. Kako mislite to? Ha? Volite da se pošibate? Ne. Nego? Se potuče? Da. Pa neki put, ne uvek. Zašto? A ne smem više, ne smem. A moram da vas pitam još nešto. Najtaži. Rekli ste mi da sam znao da ćemo sa dve kamere da radimo ponobih i gornje zube. Pa vam Bogu. Ali vi ništa vam se ne vidi sad. Kako ne vidiš da nema? A, da. Uh-huh. Jer ne vidiš, a? Dobro, pa kad tako kad se iskezite. Pa da, ali... Pa vam ne, možda sljedeći put kad donesemo rezultate vi opalite i gornje. Hoću, a niste, no vi ste rekli dolazim po vas da vas odvedem kod mene. Niste rekli da dolazimo se nađemo ovdje. Ili ja bi dobio i cigančicu i sina i sve. A čekajte, ko su cigančica i sin? Jesmo mi zbog njih došli? Pa zbog njih, valjda te oni zvali, ja te nisam zvao. Da. Cigančica je kod mene kući. A otkud, pa li to vaš sin? Kaži ti meni, je li to moj sin? Otkud ja znam? Pa otkud ja znam? Pa jeste, vi znate jeste bili s njom ili niste? Jesu. 3-4 puta sam je čuo, 4. put tražim Beškir, nema, ona dela na pranje. Poreku, ona mi rekla, bila s nekim 6 godine sa njenim mužem, nije. Toga oko jednom, rekao, završim na posao. Ona nimfomanka ženska bila. Nimfomanka? Treba pola sata da radi s njom. Ali ja sam za sve sposoban. Ja imam tu, pazi, ja nisam bokser, nisam sportista, da. Ali za to imam praksu. Men tako pokojna baba rekla, sine, samo i sada ne kažem pred kamerom. Šta je rekla pokojna baba? E pa nemoj sada me navučeš pred kamerom, ovaj snima sve. Da, ne, nego baš me zanima, niste to vi rekli, to je rekla pokojna baba vaša. Pa jes ti moj pokojni deda, koliko god možeš, samo i... Da se sad malo vratimo na ovu priču koja nam je, da kažem, centralna. To mene interesuje. Vi ste tepali te joj raznim imenima, evo ja mogu da je zovem vaša... Kako da je zovem? Švalerka, jednostavno, možete drugčije. Švalerka, dobro. Vaša švalerka, ljubavnica? Da. Kako ste se vi upoznali, kako, šta je to bilo? To je malo teže. Ja sam prvo išao sa njenom bratanicom od njenog brata čerku. Gde ste išli? U krevet. Uh-huh. I onda se nešto pozavadino i njen čale mi kaže da ima kao sestričinu, ja iz inata. Da bi sad ovoj napravio inat, ja upoznam i odem u Milanovac i dovedem kod mene. I prvi, drugi, treći put smo imali odnose, četvrti put je sam, ko što sam ti rekao, nisam je čuo. I tek ona mi kaže, posle četvrti mesec, prvo muka mi je povraća. Evo ti 50 eura, idi kod tebe u Milanovcu, navrši tiretažu, sve što treba. E, a ti kažem novost, nije to, kaže, klimaks, kako bre, klimaks, ti si 71. onda imala 40 godina i to, kako bre, klimaks tebi sad. Dođi po mene, kad prošlo još 5-6 dana, bilo kod mama, me muka, nešto mi mrda po stomaku, nešto. Ja je oteram da ide kući, nije prošlo jedno 4 mjeseca, e, imaš, kaže, žensko dete. Kako bre žensko dete, ja sam deda bre, ja imam unuke. Tako rekli lekari. Nemoj više ni da mi se približiš, ni da čujem za tebe.
I tako smo se posvađali. U sedmi mesec, kaže, nije pogrešno videli muško dete. Kad ja stvarno, kad se porodila, ajde idemo. Majdan peku. Ne, ja kažem, pričam ja o nek tima, pa... Ogem u Majdan peku, stvarno muško. Mali nosić, nije kao kod mene. Ali ima rupicu, viš ovako. Pa liči na vas? Pa da ga vidiš. Ja bih hteo da ga vidiš. Pa ti mi kaš, svi kažu da nema lešće dete u Milanovicu od njega. Ja verujem, 95% da kažem da je moj. Ono 5% što moram da kaže moj. Ko ima? Pa imam ja bre ćerke bre, imam ja zeta bre, imam ja unuke bre, imam ženu. A što oni tražili da dokažete nešto? Da, zato sam i nju naterao. Ili dokaži DNK ili... Nema ništa toga. Ja a šta ona hoće da se uda tu, da dođe, da bude s vama? Ma ne ona bre. Nego? Ne treba dete bre, dete nema, ima dve sobe tamo, stvarne sobe, jedna soba i kuhinja, dva kreveta u sobi bre, nema kupatilo, nema veš mašinu. Kako će ga školuje sutra? Da dođe kod vas da vi brinete o njemu. On da dođe. Pa on. Dete, da. Pa da. Koliko on ima sad godina? 5 godina, 4,5, nema ni 5. Meš tim sestra, ona ima iz prvog braka, žensko i muško. Učili ga, ako ideš, tata će te ukrade, nećete više vratiti. I ode sa mojim unukama da ga uzmemo. Ne. Ti će me ukradeš, ja ne idem i ne idem bez mame, pa neću i tvoju mamu da vodim kuća, žena mi kuća. I čerke su mi kuće, primjer, jedna čerka i sve. Jer jedna čerka je udata u Hrvatsku. A sad, i ko je sad kod vaše kuće? Ja. I, a trenutno tamo ćemo mi nju da vidimo, nju i dete ili... Samo nju i dete. Sad trenutno. I mene. Da. Ako hoćeš još da me vidiš, ako nećeš, pa, ja ću sponim. Da, moramo svi zajedno pa da pričamo. Pa doveo sam ih, eto, zbog DNK tih, zbog te televizije. Da. Ne bi otišao po nju, jer moji rekli nikad više da je ne dovedeš u kuću. Dete ako hoće sam. Međutim, slagali ga da ću ga ja ukradem. Koga da ukradem, ne? Ukradem svoje dete. Da. Sam rekao i sad njoj putem. Ako misliš da možda ga školuješ, da možda ga izdržavaš, o tvoje, što prima socijal, ono. Da, da. Ti ga slobodno zadrži. Pa ne mogu. Pa li ja ne mogu da financiram i tebe što ti sediš 20 godine na socijalno i njega. Ja hoću njega. Da bude kod mene. Ja da ga školujem, ja da mu kupim. Gledam ga sad u te trenerke što sam mu kupio zimus, jesena, sve u njih ide. Ja da ga. Pa mu pomognete malo? Nikako. Damo ja, kad dođe kod mene, evo, 100 eura, 50 eura, zavisi, kupujemo hotela, sve, da je pošalje pare, ne. Zbog nje? Ko vas zove? Ja mislim da je ona. Javite se. Čekaj da vidim da li je ona, da li nije. Je li ona? Upalite na speakerphone da i ja čujem. Hoćeš ti da čuješ, ajde. Alo. Kaži. Pa gde ste? Evo, taman se je sa ovom našom voditeljkom ljubim ovde. A, aha. Aha. Da ćete skoro? Pa oni prvo hoće meni da s oproštenjem ovde. Pa posle dođu, kaže tebe, ima tu još tri muškarca, pa valjda će on. Aha, za men samo dve ženske, oni su tri muškarca, ako izdržiš. A ko je onaj što se smeta? I on je vaš? On je četvrti. A, pa vidim je se smeje. O, pa imaš onda četiri muškarca. A, pa jedan za mene. Pa imaš svi četiri, za tebe samo obri one noge, lepo i spremi se. Pa, tebe ne mogu ni četiri. Nek izabere najlepšeg, ajte. Ali izaberi, svi su lepi ovdje. Svi su lepi. Ima jedan dugokosti koji me snima, znaš kako. Ima jedan lep dečko sa bradićem, ono, brkove. A onaj tamo nema ni brkove, ali nije loš ni se. Ovaj što snima, zatvorno mu jedno oko, pa ga ne poznaje. Ali nisu, svi su dobri. Ej. Ajde da pričam sa ovom plavušom. Lepa ova plavuša, samo da je u pola tanja. Šta da radim ja sad? Ej, aj, čao.
Jesi čula se? Da. Znači, vi hoćete da mi uzmemo DNK, da utvrdimo čije je to dete, da vi možete svima da dokažete, da imate papir, da uzmete, ako je dete vaše, da dođe kod vas, da mu pomognete, da ga školujete. Ona dozvoli. Normalno, dete pripada majci do svoje 10. godine. Ako ona kaže da ne može, ko što ona rekla da ona ne može, ja bi ga uzao. Ali ovako neću da je dam, dao sam ja. Prve 3 godine sam je poslao po 5-6 ili ja zavisim. Posle sam ja mislio, što ja da ranim njenu decu, ona je imala ćerku iz prvog braka i sina, što ja da ranim i njih i njega, i ona sedi na socijalno 20 godina, neću, nek me tuši. Lepo je to što hoćete da pomognete detetu. Hoću. I sad da krenemo, pa ćete usput da mi ispričate zašto puštate te male nokte. To me uvek zanimalo. Ove? Da. Viš ti, ja nemam zuba. I sad kad se zezam na kompjuter, gledaj. Češkate se. Zezam se čisto, ne znam šta radim, nervoza valjda. I sad ja kući, ti kažem, ja ni donji ne stavim. I sada da gledam kompjuter, zezam se više. Ha? Da. Radišinoj kući, gde ih je zatvorena čekala Dragica i dete. A nisam vas uopšte pitala šta žena kaže za sve ovo i ovo dete i to? Žena ovako kaže, ja ne mogu te izbaciti iz kuće, tvoja je kuća, pošto sam ja tu rođen, desilo se, šta se desilo, donesi nam crno na belo da je tvoje dete i mi ga priznamo kod je naše. A čekajte, stanite to da vas pitam. U ovoj kući, koja je kuća od vas i vaše žene, ćemo mi sad da zateknemo švalerku. Ne švalerku, moju ljubavnicu. Ljubavnicu, to. Pa ste rekli da je dovedem tu. Dobro, pa ajde da ju poznate. Pa ajde. Hoćete staviti zube sad? Ha? Hoćete da stavite zube zbog televizije? Ne, ako vi hoćete, meni ne smeta. Ja neću da se ulepšam, uopšte nemam za koga. Više ona me odbije, ti si elegantno popunjena, za koga? Znači ništa. Ništa, dobro. A za ove gledateljke naše? Koje? Pa što gledaju ovo? Pa ne gledaju, šta mi interese za njih. A, pa dobro. O, pazi, bogatić, da idem sad još 200 km da bi upoznao nekog. A, pa možda ima neka tu u komšiluku? Ne, tu kod nas nema ništa. Izvolite. A ja... Dobar dan. O, dobar dan. Ćao. Izvolite. Evo, Ćao. Nataša. Kako si? Lepa. Kako se zoveš? Ja sam Nataša. Jo, mnogo si lepa. Da. Da, da, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Kako se, vi zovete? Dragica. Dragica, kako ste, Dragice? Pa onako. A mogu da vas zamolim da ugasite cigaretu? Molite. Što ste mi rekli da ste onako na vratima kad sam vas pitala kako ste? Pa zato što je on, kako da kažem, jedan čovek neozbiljan. Videli, imali ste prilike sami da ga čujete. Šta da ne kažem šta lupeta. Ista priča. I onda stalno viče, te je njegovo, te nije njegovo. Ako nije tvoje, što si ga priznao, čoveče, je rekao. On 99% sumlja da je njegovo, 95% sumlja da nije. Ili 100, kako on već to kaže. A da. Ja znam i mogu što kaže ruku na pan da stavim da je to njegovo dete. Jer ja 13 godina, 12 godina ja nisam decu rodila. Kad sam njega srela, jer mene je upoznao moj brat s njim. A na decu ja uopšte niti sam planirala, niti sam ni sanjala da bi se rađam decu. A da vas pitam, da li ste vi znali da on ima suprugu i decu? I... Pa znala sam, ali on mi je rekao kao da je razveden od žene. Međutim, kad smo trebali da priznamo dete, to koliko sam ga molila, ti Nataša. Da priznaje dete sve. Gde je njegovo, gde nije, ima jedna žena. Neka, ja sam rekla, neka me gleda cela televizija, ceo svet, ja ću da kažem iskreno. Da. Jer ja od istine ne begam, ja kakva sam takva. Što oni kažu da sam ciganka, ja nisam ciganka. A nema veze, ja sam... A ko to kaže? Pa kažu njegovi. Mislim, lično njegove čerke i ženu nisam čula da kažu, ali kaže njegov zet. I onda jedna žena koja je čuvala njegove roditelje.
I on je sa njome godinama, to je žena 65 godina ima. Neka Ana je iz Delibata. I onda ona mu puni tako glavu, eto, ko zna da li je to tvoje dete, ona te tebe navukla, da ti priznaš dete, ko zna čije to dete, s kim ona napravila to dete. I onda počeli su tako te poruke, to je kopile, to je, ko zna, ona ti namestila dete, da sad ispalo da sam ja došla trudna kod Radiše. A čekajte, kako ste se vi upoznali i sve to, koliko je trajala ta vaša veza i kako je to bilo? Pa skoro eto, deti ima 3 godine, malte pet godine naša veza traje. Vi se i dalje viđate i da, sve? Da, vidimo se. I dolazi on i vidi dete, ja ne kažem. I došli i dođemo mi ovde po nedelju po dve. Pa idemo kući i sve smo lepo počeli da budemo u kontaktu, u vezi, sve to. Sve dok posle, eto ta žena, malo po meni ona baba, 65 godina ima, ona mu je sve glavu punila. Čekajte, to mi je sad neki novi lik u celoj priči, ta žena. On mi tu ženu uopšte nije pominjao. Pa nije zato što se boji od nje. Neka ona i ona neka gleda u emisiju. I neka čuje što sam rekla. E, jer ja sam tu ženu svega jedan put videla. A kako je on nju vama predstavio? Ko? Je li mu i ona ljubavnica ili? Njegova teta, jer on ju zove teta. Jer je ona tu videla za njegovi roditelji. I onda kao ona 40 godina ostala bez muža i kao 40 godina ona nije imala nikog dok kao Kobajagi Radiša nije srela. Ali mislim, ja u to ne ulazim, to su njihove intimne. Pa čekajte, ali vi mislite da mu je i ona ljubavnica? Ma šta je ona? Ona je niko i ništa. Ona zna samo da soli nekome pameti i da daje drugome pameti. Ona ne vidi za sebe. I onda mu tako puni glavu, da ne kažem, priča kako to nije njegovo, kako ko zna s kim sam ja rodila to dete. A da li vi, pošto ja vidim da on baš voli žene i sve to? Voli on, da ne kažem jadan. Što jadan? Pa Bože moj, pa kad treba da pričam tako, voli on svake žene, samo ženu, da ne kažem mene i ovo dete, mi smo, da ne kažem, zadnji na tapeti. Poigrava se sa detetom, jednostavno. To ti pred njim da kažem. Pa šta je tu je, neka se kaže tako i tako. A ne da se vrta. Dođite. Da je moje, da nije moje. Dođite. Smete je kad vas ja zovem. Ne, sad smete, kad vas ja zovem, svi dođite. Sedite. Hoću da se to ustanovi, da mu dokažem. Da mi više ne pravu dete, ni da je moje dete kopile, ništa. Jer moje dete nije kopile, ima mene, ima njega. On da. To vrlo dobro zna. A ti si tamo speaker mikrofon. I gotovo. E. Jeste čuli šta kaže? Ne. Pa zašto? Ne gledam u nju, ja ne mogu da... Koliko puta Nataša, ja što sam i vama pričala telefonu, koliko puta dete plače? On me zove za njegove gluposti, dok me ta teta tu punim u glavu i onda počnu i poruke, sve imam ja i poruke u telefonu, ja i sada čuvam. E. Počete da mi pokažete te poruke? Pokazat ću. Da sam ja mrtva za njega i dete. Pa čekaj, molim te, pa što imaš ti za to dete nevino? I onda dete plate, dete veliko, što više raste, ono zna. I dete plate i mama uzi, zovi tatu na telefon. Kako tata s tobom priča sa mnom? Neće. I ja uzmem i ga zovem, ono je, da ne kažemo, koliše, neće se javi. Ili je spavo, ili nije tu pa... Aj, priče, Nataši, zašto se ne javi? Dobro, spavao si sve, ali kad si se probudio, čovete, ja te ne zovem za mene. Pošto već me buče za jezik, znaš, da pokažem ja što se ne javi. E, ajde. Ja ću da kažem, ne moraš ti. Pa ne, pokazat ću poruku. Pa kad, pokaži. E. Kakve poruke sad? Ja znam kakve poruke sam mu napisala. Ja sam od 2008. kući. Nikad mi nisu nestali pasoši. Kad sam rekao da ja otputujem kao za Austriju na destinu moju, me nestali pasoši i ona posle me tuši, stvari u policiju. Zato što si dao lažnu izjavu da sam ti ja ukrala pasoši, a pasoši za sve vreme su ti bili tu. Ja sam ti samo sklonila.
Samo da znaš, ja ne želim pred kamerama čekaj, da se slažem. Čekaj bre, ej, nećemo nego ti slušaj za onu tvoju. Ja kad sam pokrenuo u vezi pasoša, šta piše tu? Kad sam ja rekao izgubila si i mene i stvari i ti i Štefan, šta jeste. Piše za pasoš? Ti uvek nađeš neki razlog. Pa kaže da vas voli i da ne možete bez nje da nađete pasoše. Drugo pitate, pasoše su ti tu. Jesu. Da. Ali kako su mi nestali, ja je pitan gde su mi pasoše, kaže ja ne znam za to. Što me napadaš i u policiji javila da ja napadam, da je ukrala. Pa. Čekaj sad, čekaj, radi sad se, čekaj, ne želim da se svađam. Ne, neće se svađam. Ne. Posle toga dođe da su pasoši kod nje. Tu su ti. Pa tu su ti bili u kući. Ej. Pa dobro, možda ih je sklonila na sigurno Ej. Mesto. Jeste. Ako oni nisu nestali od 2008. do ove godine, kako su smeli, kad ja pitan gde, kaš ti ne možeš bez mene da ih nađeš, kako je u svojoj kući ne mogu. Da mi je rekla, evo ti u kupatilu tu i tu, međutim dođi po mene, ja trošim goriju, idem 70 km. Kad ideš, udarim u, u kjera, s oproštenjem i spoiler, nije bitno. Kako te, odem po nju, ej, mi se se nema je pola sata iz WC-a i nisi gledao u WC-u da više ispod sanduka. Pa čekaj, nisi mogla to da mi kaže da ja ne dolazim 70. Pa dobro, ali ona vas voli pa je nekako htjela da vas vidi pa kao aj tako. O bre, i na osnovu toga da mi zvuče malo para iz džepa, pa misli da sam ja milioner i šta? Pa šta sad vi kažete na ovo? E, pa čekaj, ja ne radim i men drugi izdržavaju. Ti se pije voda. Evo, hoćeš da piješ vodu? Zbog nje. A čekaj, kad si već došao da ti uzmem ovaj brisić pa da piješ vodu, jel može? Jel, pazi, ja sam zbog njega išao. Što hoću, tak, da tak. Vidim. Zini. Tuturutu, još malkice. Zini lepo. Pusti me još malkice. E, tako. Tik, tik. Nije ništa strašno, znači, da? Tik, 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 tik. Ja nisam otišao što imam pare za bacit. Gotovo. Ti pošaljem 200 eura, ne mogu 400. Ajme, happy voda. Ajde. Idete ili da. Voditeljka je uzela i drugi bris, neophodan za analizu. Ajde, tako. Gotovo. Ti bre, ja nisam ni vlažio, a ti... Pa tako ide, ne znam ja. Ne znam ja kako ide to sa vlaženjem. Ne da mislim usta, osjećam suva usta, ti kaš uzela si, šta si ti? Jo, kako me ovaj gleda s tom kamerom. Da vas pitam, šta vas dvoje jedno drugom ima da poručite i kažete? Ja samo tražim da gledaš dete, da šalješ dete tu pare. Kad se znao da ga napraviš, znate li da ga gledaš? Nisam znao da ga napraviš. Kako sam ja majka, da budeš i ti otac tom detetu. Ja bih teo to dete da bude malo, da živi kod mene. Jel to jel dete to nije kriv za ništa? Čekaj, jel može to dete pređe malo živi kod mene? Pa dete malo. Pa ne. Kad? Kad dete puni 10 godina. A onda da ga uzme? E. Dobro, kako ti kažeš? A čekajte, vi ne može, vas dvoje se sad više ne volite ili ta vaša veza i dalje traje? Ma nismo se ni nikad volili. Da, nikad. Nikad. To je bilo ono što kaže, eto, jo, Bože, nikad se nikad nismo voleli. Nismo mi ni voleli. To je bilo, padne kako? Sada, ne padne, zdravo džac, mištim ona htjela mi rodi dete. Ja nemoj da lopaš, ne lupetaj. Ja sam ti dao pare da ideš da abortiraš. Kad si mi dao? Kad si povraćala. Ma nemoj, a koji mjesec je bio 4,5, onda idi ti kireći. Pazi ti Boga ti, dao sam ti, a čim ti je bilo muzika. 50 evra si mi dao. Čim je bilo ono da povraća? E, tođi po mene, klimaks me udario. Klimaks sa 40 godine te udario. Kad opet dođe, mene nešto mrda u stomaku, šta ti mrda bre? Ja ne osjećam šta mrda, kod mene u stomaku nije mrda. Ma nešto mi se u stomaku, u četvrti mjesec, otprilike peti, ne znam kad. E, ima žensko dete. Ko je bre žensko? Čekajte se, to ste mi već ispričali, a ja se niste voleli. Ko je bre bolji? Pa da me nije volao Nataša sa oproštenja, ne bi spavao sa mnom. Čuješ? Jer jako ga ne volim.
pa ja neću da legnem s tobom, pa skidaj se ti... Ma ja se bolim, ali ono, dok legneš sam... Ali je kad smo se mi upoznali... Sutra, pre sutra, bre, ja samo želim, čovjek, kućeš mi, za kad mi trebaš. Jer mene je upoznao moj bratica Slavica. Mislim, ja šala na stranu. I onda je ta Slavica živela u Ljubicu. Čekajte da čujem šta kaže. Šta bi rekla sutra, da li te volim? Radiša, pričamo sad ovde zajedno svi mi. Pa pričajte, bre, sedite, dečite. Ne mogu, stvarno. Ne mogu. Radiša, nemoj da begaš od istine, ja govorim istinu. Ne mogu, stvarno mi iznerviraš. Ma nemoj, ti uvek nađeš razlog da se iznerviraš. U laboratoriji Centra za kinetiku proces se odvijao uobičajenim putem. Najsavremenijim metodama u najkraćem roku očinstvo će se utvrditi ili osporiti. Ekipa nastavlja dalje. Vi ste prošli put kad sam vas ostavila otišli kući. Da, sutra dan. I danas ste se vratili. Da, i danas. Kako ste došli? Došla sam autobusom do Braničeva i on je me sačekao i tako nas doveo ovde. Vi ste išli po njom? Da. A ko će drugi? Nisam išao po njoj, po mog sina sam išao. Radi se o pasudi se, molim te jedan put, ej. Dosta si me ujeo za srce, mene to boli ako tebe ne boli. Pa dobro, nemoj. Pa čekaj, po koga sam ja došao? Po mog na telefonu mi se javio nije mi se javio niko drugi. Ja treba da pošlete i da mi kažeš hvala, Radiša. Po koga sam došao? Sa čekaj, sve što si radio sa mnom. Ko mene zvao? Pitan te ko mene zvao. Jer sad čekaj, nema da mi padaš reći. Sve što si radio sa mnom, vrlo dobro znaš, neću sve da kažem pred kamerom, jer zbog moje dece i tako dalje. Nemoj da kažem. Ali, sve što si radio sa mnom, Radiša, ja sam rekla, Boga ima. Grešna vam je duša. I grešna će vam duša. Godinama, mesecima, samo oklevetate dete, daj je kopile, daj je od Raška, daj je od Danke, daj je od Branka, daj je od ovoga. A vrlo dobro znate naše dete, Radiša. Nemoj, jer mene to boli, jer sam majka. Ja 99% kažem, znam. A ti ako nemaš srca. Ali ne veruj drugi. Imaj barem za ovo dete. Evo, voditeljka tu. Ja ne tražim za mene da voli. Voditeljka dalje nastavi. Jer sva ljubav ide na decu. Ja tražim da to dete nevino gleda. Mene što se tiče, mene ne treba da, ja ne tražim da me voli. E. Čekaj, ali hoću da gleda to dete, Nataša. Jeli? Jer ja živim od socijalne pomoći. Ej, dragice, da. Kad si rekla da ga uzme dom, šta sam rekao? Jel ga priznam? Jel neću da ga dam domu? Jel tako? I za to koliko je trebalo vremena? A? Ej, ja trebala sam na kašiku da te donesem. Ja zavisim od drugih. Dok ne saznam nikog... Da priznaš dete i sve. Evo, sinoć sam pričao sa mojim čerkom, sa zetom, sa unukom. Kaže mi čerka, čim saznamo, i da nam kažeš kad će da bude emisija, oni hoće da gledaju ili ne veruju, kaže ništa, jer šaljimo. Dobro, verovat će. Ali to će da bude... Ja imam utisak da svi pričaju glas, da nikog ne sluša, da svako priča svoju priču, pa ajde, da nema pitaš? Razumevanja. Aj kaži, koga mislim, pitaš? Mislim, na primer, previše bi bili ovi life coaching, to je možda ne, ali na primer neke kao psihoterapije, neke radionice za razvijanje fokusa, za koncentraciju, na određenu temu, to ne bi bilo loše da se na tome poradi. Ima dosta tekstova, može da se skine na internetu, ali bi bilo poželjno da se priča sa nekim stručnim. Ja ne znam što vam kažem, ja hoću na svako vaše pitanje da odgovorim. Mene interesuje da saznam da li je to moje dete. E, ali gospođa nas je zvala, hoće ona pročitati ili vi? Neka ona pročita. Pročitaj ti, ne veruješ, ja znam, pročitaj. Okrenut ćete drugu stranu, piše mišljenje i pročitaj ćete naglas. Ja neću da mi se vidite. Pošto sam vidio više puta da ti kažeš da ili ne. Ti pročitaj. Hoću ja, nisam tako na očare. Pročitaj ćete mišljenje. Čekaj, znači ovde ne. Druga strana. Malo uman. Evo piše mišljenje ovde. Ovde piše mišljenje i tu pročitajte naglas. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzorka zaključeno je da osoba čiji je uzorak obeležen sa Radiša Vasiljević jeste biološki otac. Svaka čast. Ja sam verovao, jer ne bi ga priznao, liči na mene. Ja sam verovao, ali ja ne mogu da dokažem svojima.
Ja vam zahvalim na sve to, svima. Ne može. Ja ne znam kome još. Sad ne može ti to spati. Ja nisam rekao da nije. Kako sam vam rekao Požeć? Ja verujem da je moj. Ali, moji unuci, imam 4 i 2 6 unuka. Ja, vi ne vidite kako se ona sad osjeća ili ne osjećate? Ne, ja verujem da se ona osjeća i ona je bila u pravu. I ja sam bio u pravu, što I sam ja verovao. Kad ona rekla... I mesecima je dete bilo malo, ona ta što nije teo ni da čuje za mene. Pa kad... Dete, koliko puta kažem javno bez kamerom. Čekaj, zašto nisam rekao? Pelenu jednu nije htio da mu kupi. Trebala sam da idem sa dete na operaciju testisa. Molila sam ga, Nataša, i zvala sam ga. Uvek nikada nije imao vremena za svoje dete. Još ni na prvi rođendan on detetu nije dolazio. Nisam. Nego sluša priče, komu šta priča. E. I rekla sam mu, radiš da treba da idem, ali dete tako rođeno sa testise. I rekla sam mu da treba da idem u Bor, da se dete operiše testice. Međutim, on uvek ili nema para, ili nema gorivo, ili tako, uvek nađe neki razlog. Da sam ja morala Nataša taksi da platim, 3000 do Bora, 3000 nazad. Iz moje, da ne kažem, sirotinje, socijalnu pomoć. Sad tek mi je neprijatno ako se bude nešto desio. Ja sam rekao, sad moj sin ne sme da ide podrpan, ne sme ne da ide... Ne ide, hvala Bogu, kod mene je čisti i opran je. I meni se dive narod, meni i sa moju odraslu djecu, meni se kažem narod divi. Kažem što on dobio delo dva puta godine. Ja sam ozbiljna majka, domaćica sam. Gledam svoju djecu, to malo dok on nije gledao. Ja sam ukla za sobom ko kuće. Da ne kažem, ko mačka mače. Da. I radila sam po tuđe kuće, dete pored mene i sve. Dok on se... Kad sam trebao ja da radim? Dok on kad dobije par od njegovi, nikad se nije setio sam da kaže, čekaj bre, da li ono dete ima mleko, da li ono dete ima za hranu. A za rakiju, mislim, izvini što ti kažem, moram da ti kažem, jer boli me, ne mogu, sve ću da kažem što mi je na duši. Ajde, kaži sve. Za rakiju ima. Da uvek svaki dan da kupi ono police, a za dete se nije setio. Ja ne kažem, ranije svaka čas i poslao je, imamo voliko ono koje je poslao para. Po 1000, po 2, po 3. I bili smo u dobrim odnosima, sve dok ta njegova nije počela da mu puni glavu. A sad ću javno da je pokažem pred kamerom. Javno ću da je pokažem. Da su veri. Sad dok je došao po meni putem, mi je rekao da ga je ona zvala iz... da dođe na ručak ovde i on je rekao nemoj da dolaziš, da dolazi ta moja zbog rezultate. Šta ja imam, ja da ne nađem tu, ja ću da izgazim, ja ću da... Koja da bre, to nije moja. Ana tvoja, ona, to je moja teta. Nema veze teta, jer ja nemam protiv nikoga, ja nemam protiv ni njegovih ništa, sad što oni njegovi mene mrze. I hoću da dokažem sada svima da je to tvoje dete. Uverio si se sam. Ne znam da li će iko primetiti ako ja odem. I do sada što si rekao, nisam ti pomogao. Nisam ti pomogao toliko jer nisam verovao 100% da je moj. Evo sada veriš. I onda nemoj da me kudiš, nisam ja njemu. Da nisam htio da pomognem i meni, drugi nisu dozvoli da pomogu. Kaže, dokaži nam da je tvoje dete. Pa da mu pomogneš. Ako treba, i tu da bude. Znači, ako treba bolest ili da znam bilo šta. Kaže, tražim. A do tad, kaže... Dokumentarno DNK. Pozdrav od Marka i od cele ekipe. Ćao, ćao.